I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu, kao što vidite po naslovu klipa, radimo jedan malo drugačiji video. Inače, izvinite što mi nije bilo 2 nedelje, znači nisam imao vremena da snimam. Ljudi, uskoro se vraćam, tako da pre početka videa bacite jedan like i možemo da krenemo. Znači ljudi, o čemu se radi u današnjem videu? Znači, čuo sam za jednu aplikaciju koja je relativno nešto, pa ne znam, možda nešto skorije izašla. Nije baš ono najnovija aplikacija, ali tu je negde skoro se čulo za nju, vidim ljudi kreću da je koriste, da je dobra, ovo ono. Tako da sad ću vam malo detaljnije malo pisati kako i na koji način radi ova aplikacija i šta vi dobijete od nje. Znači ljudi, vi od nje dobijete prave pare. E sad kako? Znači ovo radi nešto slično kao, pa u principu isto kao nešto kao majnovanje Bitcoina, samo što plaća mnogo više i kako se zove, da. Sad, ova aplikacija koristi vašu grafičku karticu ili procesor, zavisi šta odaberete, može, ima da izaberete i procesor i grafičko isto vreme, to je mnogo dobro što ima u ovoj aplikaciji. Znači, vaša grafička radi i oni koriste snagu vaše grafičke kartice i tako vama isplaćuju novac. E sad, znači od ovoga ne možete se obogatiti ako imate jedan kompjuter i jednu grafičku karticu, ali može da vam pomogne da eto, kupite nešto u igrici, da imate nešto za džeparac ili da kupite neko, lupam aj sad CSGO, kako se zove oni Prime, neki skin ili tako nešto, u suštini da kupujete igrice, ali bez da plaćate ručno, onako, svojim parama iz svog džepa. Tako da evo sad ću da vam pokažem ljudi, znači ovako se zove, aplikacija se zove Salad, evo ovako sajt imate u opisu videa. Znači ovako vam izlazi na početnu stranicu, sad šta trebate da uradite. Znači ovdje piše ljudi šta i kako, nebitno, odete ovdje Earn with Salad, kliknite tu i ovdje će kao Welcome to Salad, znači kao dobrodošli, ovo ono, i idete ovdje download. Sad, kad ste kliknuli to download, vama će se skinuti i to će izgledati ovako. Znači, klasično kao i svaka aplikacija instalirate je, neću sad ulaziti da instaliram opet pošto već imam. Tako da instalirate aplikaciju i ona će ovako ovdje da bude, evo ovako, znači izaći će vam ovako. Sad, pre toga će nešto da mi izađe kao da setupujete ili tako nešto, nebitno, prvo morate da napravite account, znači svako zna kako se pravi account, da ne to bez veze da ne pričam, znači ovako, znači izaći će vam ovako, sad, meni piše ovdje da sam u proteklih 24 sata zaradio 0,13, ovo nije tačno zato što mi se kompjuter ljudi nije, kako se zove, nije mi radio preko cijel dan, nešto malo mi danas radio, tako da u prosjeku ja zarađujem ovdje negdje oko 0,30-0,40 evra, to je dolara dnevno. Evo kao što vidite ovdje imam 4,11 dolara za nekih nedelju dana možda, tako da ljudi, pazite sad ću vam pokazati jedan, ajmo neku foru kao kako da zarađujete duplo, tako sam ja, znači nedelju dana zarađujete duplo, sad ako zarađujete lupam 0,40 evra, zarađivat ćete 0,80 evra po danu, sad ću vam pokazati kako, ali pre toga, znači odete ovdje u performance, idete resource i stavite oba neka vam budu enabled, ovo je CPU usage i GPU usage, odnosno korišćenje procesora i korišćenje grafičkih kartica. Štiklirate oba, znači kako enablujete oba, kako bi vam se brže zarađivalo. Ovdje gdje pišem bandwidth usage stavite maximize earnings, tako neka vam bude. Sad idete settings i odete ovdje samo open white list Salad in Windows Defender, kliknite tu, idete yes, ovdje će vam nešto raditi i znači to je to, vi ste završili sa tim podešavanjem aplikacije. Sad, ne idete odmah ovdje na play, već odete, sad ću ja da vam pokažem ljudi, znači napravite account ovamo na ovoj aplikaciji, to će vam odmah izaći na sajtu da napravite, da ne pričam sad kako ljudi, znaju svi kako se pravi, znači kao na svaki sajt napravite account i sad, znači ovako, ovdje u referrals, kad budete napravili account, pitat će vas da unesete kod neki. Sad, unesete ovaj kod ovdje, odnosno moj kod, ostavit ću vam u opisu videa. I kad unesete taj kod, ljudi, vi nedelju dana imate duplo veću zaradu
u odnosu na prosječnu vašu, tako da ljudi što da ne maksimizujete svoje zarade, ono, znači nedelju dana ćete imati duplo više nego što možete da zarađujete, evo to sam ja iskoristio već neki kod, i ono dobro mi došlo, eto za nedelju dana malo više sam uzeo 4 evra, tako da to je to, ukucate moj kod. E sad ovde imam reward neki, to sam kao štiklirao čisto onako bez veze, znači evo ja za nedelju dana sam skoro uzeo 5,75 evra, znači 71% još malo i onda mogu da uplatim 5 evra na kartici. E sad ljudi, pogledajte što imaju njihov store, znači pogledajte ovo. Ima svašta, ima ovde za Minecraft, znači svašta, svakakve igrice neke, kako ja vidim. Nije skoro izašla aplikacija, znači ima samo 10.000 korisnika, ništa mnogo. Evo možete na PayPal da se isplati, Fortnite, Roblox, Visa, Spotify, Discord, Nitro možete kupiti, evo Steam. Tako da, ima ovde svašta nešto dole, kao što vidite. Ne znam, svašta, nebitno. Tako da to je to. Da, to je to. Nemam više šta da kažem. To je to, nadam se da će vam znači ova aplikacija, meni iskreno znači pomaže, i snimit ću video kad budem isplatio ove 5 evra da vidite da stvarno isplati, da ništa nije ono bez veze, tako da to je to. Hvala što ste gledali i vidimo se u sledećem videu. Ćao!